pokretanje. Idemo. Dobar dan i veliki pozdrav, Aron, sorry. Dobar dan i veliki pozdrav svima od Miroslava iz Univerzuma. Nisam najavio ovaj live, ali je danas nedelja i moj i Aronov dan. Tema ovog mog, pozdrav za Marinu, tema ovog mog videa je da li biste bili srećniji da imate mesečni prihod veći ili koji biste vi želeli. U stvari, da li bi vas to tada učinilo srećnijim? Javite mi se slobodno u komentaru i napišite koliko, a ja ću vam reći svoje mišljenje o tome. Slažete se da svi kukaju na naš standard ovdje u Srbiji i žele da imaju više. Pitanje je da li, šta kaže, dobar dan Marina, Vladimir, pitanje je da li bi vas to usrećilo i sa koliko biste vi bili zadovoljni. Verujte mi da znam ljude koji i ovdje u Srbiji zarađuju 1000, 2 pa i 3 evra mesečno. Znam ljude koji žive u inostranstvu pa tamo rade za 1002 mesečno. Stvar je u tome što i kada budete imali, da kažemo, ovdje više, ono što biste vi želeli, da vas to ne bi učinilo srećnim, a reći ću vam i sad i razlog. Ko nije zadovoljan sa malim, neće biti ni sa velikim. Kada se povećaju, da kažemo, prihodi, povećaju se i troškovi. A to znači da taj novac koji ćete imati neće biti dovoljan, zato što ćete možda se kvalitetnije hraniti, imati možda bolje vozilo, ali i tolike mesečne rashode i toliku brigu da nećete imati stvarno ni tada dovoljno. I bit će vam možda gore nego, tako je Vladimire, i bit će vam možda gore nego sada. Zašto to kažem? Zato što sam sve to prošao, zato što poznajem ljude koji nikada nemaju, stalno su zaduženi, ne znaju kako da izađu iz situacije koju imaju sada, jer su im se ti profitovi proširili i ne mogu više da sjašu, da kažemo, taj osjećaj sa konja na magarca, a toliko su se zadužili, a da ne mogu da izađu iz situacije. Takvi ljudi, kao što su i naravno preduzetnici, najlošije plaćaju svoje zaposlene, najviše dugovanja na računima imaju, stalno su pod nekim kreditima i nisu srećni i zadovoljni. A znate li ko plaća na vreme svoje račune? Na vreme svoje račune plaćaju samo penzioneri. Znači oni sa najmanjim prihodima plaćaju penzioneri. Svi ostali su uvek zaduženi, hvala Tatjana Danijela, svi ostali su uvek i previše zaduženi. Kada biste živjeli negdje u inostranstvu ili ovdje bili neki preduzetnik koji zarađuje pa mnogo više, ajde da kažemo između 5 i 10.000 evra mesečno, onda možete računati na to da se sada može možda uštedjeti ili da kažemo investirati u nešto drugačije i nešto bolje. Sve ovo između, sve ono što mi, kako da kažemo, u ovom standardu kojem sada imamo, smatramo da će nam biti bolje kada se promeni ta, pozdrav za Milana, kada se promeni taka neka situacija i sad imamo mi kao 1002 evra i bit ćemo zadovoljni i srećni. Verujte mi, nećemo, a znam primjere, kažem, i odavde iz Srbije, znam ljude i iz inostranstva koji tamo žive i rade decenijama i da nema 13. platu i onaj regres za godišnji odmor, nema para da dođe da obiđe svoje roditelje, da dođe u Srbiju i da obiđu svoje najbliže. Znači, nemaju ni oni i žive ono od danas do sutra. Radite na sebi, budite zadovoljni, dobar dan Nenade, budite zadovoljni sa onim što trenutno imate, onda će da vam se, što kaže,
slažu kockice, upoznat ćete ljude. Onaj san koji imate će vam se mnogo brže i lakše ostvariti. Zato što vam, da kažemo, ti snovi pomaže vam neko da ostvarite svoje snove. A stvar je samo u putovanju, a ne i samoj destinaciji. Često govorim i o filmu, imate, pozdrav Marija, za Mariju, često govorim i o tom filmu, Miroljubivi ratnik, potražite ga na YouTube-u. Svaka reč je na svome mestu i osmišljena da bude u tom filmu. I stvar je u ne samom cilju gdje ćete stići, nego u putovanju i šta vam se dešava ka tom cilju. Danas je prelep dan, budite zadovoljni što ste u njemu. Mnogi nisu, mnogi neće ni biti, da ne spominjem ko kada, jer znam primjere, znači mnogi neće biti. I radujte se svakom trenutku, pozdrav Danijelu, radujte se svakome trenutku i učinite sve ono najlepše, kako da kažem, učinite ono u čemu ćete biti zadovoljni. Ne slušajte nikoga da nešto ne možete, da nešto vi za to niste, nego donesite odluku. Znate, često spominjem, malo pre sam pričao tu priču o kafi, kada kasno mi sedimo negdje i neko nam skuva kafu i onda sutradan ne spavamo zbog, da kažemo, te kafe, čujemo se oko toga i kažemo jedan drugome kako smo ono kasno kafu pili, nećemo nismo mogli spavati i žalimo se jedan drugome. Pozdrav i za Vesnu, žalimo se jedan drugome. Sljedeći put kad nas neko bude ponudio kafom u kasno doba ili da kažemo u večernjim časovima, reći ćemo da nismo prošli put spavali i da tu kafu nećemo piti i da nam ne kuvaju. Šta smo u stvari uradili? Na taj način smo mi u stvari sami sebi rekli da nećemo moći. To nema veze sa kafom, tako to ima veze sa životom. U svemu onome što smo mi rekli da nećemo moći i nećemo moći. Svemu onome što ćemo reći sebi ja to mogu, ja to želim, tako ćemo i moći. Ovo je moj aran. Ja nekada nisam mogao da odnem do toaleta. Nekada nisam mogao da prošetam kroz grad. Ja napravim 10 km. Ja mogu da napravim 20 km danas. Ja sam zahvalan što to mogu. Budite i vi. I toliko od Miroslava. Pozdrav za Slađana, mog prijatelja i drugara. Pozdrav za Dragana Galeta koji ovo gleda. Pozdrav za sve vas koji ovo gledate, koji ćete kasnije ovaj snimak odgledati. Pozdrav za Marka i za sve vas. I uživajte u ostatku vašeg dana, makar to bilo skaficu, knjigu, šta god, prošetajte i osmeh na lice. Toliko od Miroslava. Pozdrav, čao. Ćao, čao.